Poštovani gledalci, sa mnom u studiju gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. Gospodine Jeremiću, hvala vam što ste ponovo naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Srećna vam Nova godina. Hvala. Nismo se vidjeli od one novogodišnje emisije koja je zaista izazvala toliko pozitivnih kritika. Meni su baš dali dosta ljudi, ne znam da li vas. Kako ne? Dobila sam toliko poruka, što na društvenim mrežama, što ovako... Pa možda zato što je bila malo drugačija emisija. Nismo pričali o politici, nismo pričali o ovim teškim temama. Imali smo i dobro društvo, imali smo dobre muzičare. Uživali smo. Jeste li tako i proveli i praznike? Praznike sam proveo u krugu porodice. Baš je bilo i mirno i nismo se nešto mnogo pomerali iz Beograda. Dolazili su kod nas kući, dolazili su prijatelji, dolazila je porodica. Ja se nešto nisam ni oglašavao tih dana, ali evo sad polako privodimo kraju taj period praznika. Ostalo je da proslavimo Srpsku Novu godinu sad za vikend, pa onda da krenemo punom parom. Da, kako napreduje stvari u Narodnoj stranci? Pa ja bih rekao da stvari idu u dobrom pravcu. I zaista mi smo jedina stranka koja je osnovana pod ovakvim okolnostima i koja je uspjela da se pokrene. Bilo je strašno mnogo pritisaka na početku, ali oni nisu urodili plodom. I danas Narodna stranka ima gotovo 100 povjereništava širom Srbije, odbori u svim većim gradovima. Danas baš formiramo gradski odbor u Šapcu. Jedinom slobodnom gradu. Jedinom slobodnom gradu. Jedinom slobodnom gradu u zemlji. Baš smo pre neki dan bili tamo. A učlanjuje se sve više ljudi. I to se učlanjuju ljudi raznih profila, raznih godina. Učlanjuju se mladi, učlanjuju se studenti. Ali evo, baš danas, jedan interesantan podatak. Došla je u Beogradski odbor jedna majka sa 6 dece i rekla, ja hoću da se učlanim u Narodnu stranku. A svo 6 dece su punoletni i svo 6 dece također žele da se učlane u Narodnu stranku. Tako da imamo studente, imamo radnike, imamo i baš u poslednjih nekoliko dana nekoliko profesora univerziteta koji su nam se pridružili. Tako da ja sam veliki optimista, rastemo. Mi smo se opredelili za organski rast. Ne želimo da brzamo. Tamo gde nemamo dobre i ispravne ljude, nije oglavu da se formira odbor. Kada nađemo prave ljude, tada ćemo formirati odbor i to nam je politika prema svim gradovima, prema svim opštinama u Srbiji. Ali ja sam apsolutno uveren da Narodna stranka kao jedina koja je uspela da se oformi u ovom dosta teškom periodu će biti stranka koja će na kraju uspjeti da stane na put i da bude prava alternativa, narodna alternativa ovom nenarodnom režimu koji nam se popeo na grbaču. Da, pretpostavljam da ste simbolično krenuli iz Šapca, koji smo, kako smo rekli na početku, jeste, Šabac je jedan slobodan grad, jedan jedini slobodan grad. Ima još nekoliko opština po Srbiji koje su slobodne. Ali u Šapcu su ljudi dokazali da je moguće pobediti režim, ali da je preduslov za pobedu nad režimom da se ujedine svi. I to je poruka koju mi danas šaljemo širom Srbije. Treba da ostavimo razlike po strani koje su, nisu nebitne. Političke razlike među opozicionih stranaka postoje, od njih ne treba bežati. Ali mi danas treba da stupimo u zajednički front prema ovom nenarodnom režimu i Narodna stranka će tome dati ključan doprinos. Gospodine Jeremiću, dve teme su izazvale pažnju javnosti ovih dana. Prva je skorašnje predsjedništvo Srpske napredne stranke koje je na kraju potvrdilo odluku da ide samostalno na gradske izbore. Šta vi mislite, da li je to njihova konačna odluka? Pa pre svega nisam siguran da oni idu potpuno samostalno. Oni možda idu bez SPS-a. Dobro. Ali, da vas podsjetim, u toj koaliciji su i Muamer Zukorlić, i Vuk Drašković, i Aleksandar Vulin, i Krkobabić, i Karić. Oni nisu sami. Njih ima jako mnogo i okupljeni su Skoca i Konavca. Dobro, ja kad čitamo naslove, rekao bi se da su sami. Oni uvek kažu, mi smo sami. A pogledajte koliko partija se tamo nalazi. Partija svih mogućih, da kažemo, ideoloških opredeljenja. Nema nikakve tamo ideologije, jedina ideologija je vlast. Šta bi drugo moglo da stavi u istu kolonu Vuka Draškovića i Aleksandra Vulina?
Šta bi mogla staviti u istu kolonu Muamera Zukorlića i Nenada Popovića? Ali ta njihova koalicijona politika po strani, pitali ste me za te izbore, da li je to njihova konačna odluka, ja ne verujem da je to njihova konačna odluka. Jer gradski izbori moraju da se raspišu u roku od 45 dana. Dobro. A republički, odnosno parlamentarni, u roku od 30 dana. Tako da ono što može da se desi je da oni raspišu gradske izbore i da onda u roku od narednih 15 dana nešto se desi. Neka drama se ponovo izrežira. Bakir Izetbegović da neku izjavu. Njihov koalicioni partner na Kosovu, Ramuš Haradinaj, napravi neki incident koji je naravno unapred dogovoren i onda oni kažu moramo da idemo i na parlamentarne izbore i da na takav način pokušaju da iznenade opoziciju. Mi se spremamo i dalje kao da će biti parlamentarnih izbora. I vodimo se jednom jasnom logikom. Ispostavilo se da je uvek najbliže istini. Suprotno od onoga što aktuelni predsjednik i doskorašnji premijer izjavio javnosti. Pošto je rekao da neće biti parlamentarnih izbora, mi se spremamo kao da će ih biti. Sve drugo bi bilo neodgovorno. Kao što je rekao da se neće kandidovati za predsjednika. Pa rekao da neće kandidovati za predsjednika, pa se posle kandidovi i tako dalje. Ali ono što je zanimljivo, gradski odbor vladajuće stranke, gradski odbor Srpske napredne stranke je, prema našim informacijama koje dobijamo iznutra, tamo ima puno nezadovoljnih ljudi, je oformio poseban botovski tim, poseban, ne ovo što su imali sve ove godine, nego poseban botovski tim sa posebnim instrukcijama za nastup na društvenim mrežama. Naravno, ja i Narodna stranka smo im jedna od glavnih meta, takođe je vrlo ozbiljna meta i Dragan Đilas. I doveli su jednog vanredno ozbiljnog, specijalnog stručnjaka koji im daje instrukcije i on se zove Rob Kelly. On je Amerikanac, stručan je za, da kažem to, botovanje i za napade na društvenim mrežama i predstavio im je određenu matricu bodovanja. Dakle, svaki bot Srpske napredne stranke biva bodovan. Koliko puta će da napadne kog opozicionog lidera? I ukoliko ne ispuni tu svoju kvotu, izgubit će posao. Dakle, u narednim danima vidjet ćete lavinu, bujicu novih napada, novih naloga, ideje da se zaguže društvene mreže, zato što su društvene mreže jedan od retkih kanala komunikacije koje postoje u Srbiji gde bi opozicija mogla da predstavi svoje stavove i to je pod palicom tog američkog tima, pod instrukcijom tog američkog tima na čelu se nalazi Rob Kelly se ovoga trenutka radi. Ono što ja želim da kažem, da uputim poruku tim, većina su ih mladi ljudi, ti botovi, da kažem, Srpske narodne stranke je da razmisle šta rade. To su mladi ljudi, oni mogu da imaju bolju budućnost od takvog botova. I još jedna stvar, današnja tehnologija praktično ne dozvoljava više anonimnost. Više ne možete biti anonimni, više ne možete anonimno botovati na mrežama. Nije mnogo teško u dva ili tri tehnička koraka doći do identiteta onih koji to rade. To predstavlja veliku sramotu. Jednog dana će biti još veća sramota. A to su mladi ljudi. Pred njima je život. Treba da misle o budućnosti. A jednu drugu poruku, rekao bih daleko oštriju, želim da prenesem i funkcionerima Srpske narodne stranke koji se spremaju za razne izborne marifetluke u Beogradu. Na prvom mestu vezane za birački spisak. To su teška krivična dela. I ono što obećavam je da će sva ta krivična dela vezana za krivotvorenje narodne volje, za falsifikovanje volje naroda i za praktično narušavanje integriteta izbornog procesa. Biti najstrožije procesuirane. Dakle, ne treba da misli neko koji danas stavlja na spiskove u Beograd, ljude koji do juče u Beogradu nisu živeli, da će to proći nekažnjeno. Proći će
kao što sve prođe, proći će i ovo vreme. A onda to što su uradili neće biti zaboravljeno. I tužilac će imati pune ruke posla. Dakle, onim mladim ljudima ne želim da upućujem pretnju, želim da im samo navedem na to da razmisli još jednom o tome da li je to put da ostvare bolju budućnost. Ali ovima koji se bave krivičnim delima, niko neće pobeći od ruke zakona. Nek razmisle o tome šta rade. To možda se oni vode sobstvenim iskustvima pa kažu, a to i mi smo obećavali da ćemo kazniti sve one koji su... Pa nisu niko činili, kaznili. Pa nisu nikoga kaznili. Koga su kaznili? Pa zato vam kažem, možda i oni misle da će tako proći nekažnjeno. Pa znači naprave na one, da kažem, procese oko kojih dignu medijsku hajku, posle toga svi budu oslobođeni i onda uzmu i opet zbog medija napadnu sudije. Ljudi, to se u normalnim zemljama ne radi. Zašto tužilaštvo nije uradilo bolje svoj posao? Pa ako je bila neka sumnjiva privatizacija, to tužilaštvo je trebalo da ozbiljno odradi posao i da oni koji su uradili bilo kakvo krivično delo, zloupotrebili javnu funkciju, javne resurse, da im se to i dokaže i da za to odgovaraju. Ali ne, tužilaštvo nije dobro odradilo svoj posao. A posle toga se po medijama napadaju sudije. I dajemo jednu sliku u svet da smo mi jedna banana država u kome je pritisak na pravosuđe sastavni deo normalnog života. Nema normalnih investicija, nema normalnog života u zemlji u kojoj pravosuđe nije nezavisno. I zemlji u kojoj izvršna vlast vrši pritisak na pravosuđe. To je jedna od stvari kojima ćemo se i tekako ozbiljno pozabaviti kada dobijemo poverenje građana, što verujem da će biti uskoro, i Narodna stranka ima, ja sam slobodan da kažem, verovatno najjači pravni tim od svih opozicionih svakako, ali rekao bih možda čak i od svih političkih organizacija u zemlji. Odbor za pravosuđe je prvi odbor koji je stranka formirala i tu se nalaze zaista neka imena koja i te kako znače u pravnoj sferi u Srbiji. Tu su Borivoje Borović, Vlada Gajić, Vladimir Vučinić. Tu ima ljudi koji znaju svoj posao i kojima će prvi, osnovni, najvažniji zadatak biti da ispred Narodne stranke promene situaciju koju mi danas imamo u pravosuđu, a koja je jednom rečju katastrofalna. Gospodine Jermiću, druga stvar koja je zatalasala našu javnost jeste izjava mitropolita Amfilohija da aktuelna politika Aleksandra Vučića prema Kosovu vodi u izdaju. Šta vi mislite o tome? Da li je to tako? A šta vi mislite? Nije fair. Evo, ja ću da kažem šta mislim. Znate kako, kad napravite koaliciju sa Ramušem Haradinajem, ratnim zločincem, koji ima krv, stotine ljudi Srba na svojim rukama. Kada rasformirate praktično sve institucije države Srbije na severu pokrajine, kada date telefonski poziv međunarodni Prištini, kada praktično prstom ne pomerite, a vlada u Prištini preuzme i oduzme Trepču, to je milijarde i milijarde evra vrednosti, a koje su praktično vlasništvo države Srbije. Kada sve to uradite, ne dobijete apsolutno ništa za uzvrat. I sad počnete još i neku priču o unutrašnjem dijalogu kako bi se postiglo neko rešenje koje će biti bolan kompromis. A kako vam to deluje? Jel vam to deluje kao da se ide ka izdaji ili ne? Ajde sad iskreno deluje. Pa znate kako, i onda jedan visoki zvaničnik crkve da svoje mišljenje o tome, da svoj, da kažem, doprinos tom unutrašnjem dijalogu, o kojem mi mislimo da uopšte nema nikakve veze sa ozbiljnim dijalogom, to je samo zapravo puštanje magle i to je način da se uvuku svi kako bi, eto, podelili odgovornost za ono što državni vrh planira, a vezano je za budućnost naše južne pokrajine, on bude
predmet bestijalne kampanje u državnim medijima, a naročito državnim i paradržavnim tabloidima. Znate, možete imati kakvo god hoćete mišljenje o mitropolitu u Amfilohiju, ali da ga nazovete Milovim vladikom, to je apsolutno odsustvo bilo kakve časti. Znači, danas je u Crnoj Gori Srpska pravoslavna crkva i srpski narod koji živi u Crnoj Gori pod ogromnim pritiskom režima Mila Đukanovića. A ovaj režim u Beogradu je najbolji prijatelj sa tim režimom. Znači, nazvati mitropolita Amfilohija Milovim vladikom. I to od strane onih koji su najbliži saradnici Mila Đukanovića. To je zaista potpuno besramno. I izaziva jednu vrstu mučnine. Ali to nije jedina izjava, rekao bih, koja je ustala sela Srbiju, a došla je u vreme božićnih praznika, kada takvoj vrsti poruka, svakako, možemo se zapitati da li je to najbolje vreme, božićni praznici za tako nešto, a to je da trebamo da budemo zahvalni Bogu za aktuelno rukovodstvo. U svo dužno poštovanje. Mislite na izjavu patrijarha, jel? U svo dužno poštovanje. I to govorim kao vernik Srpske pravoslavne crkve. Ja tako ne mislim. A tako ne misli ni jedan značajan deo našeg naroda. Najmanje polovina. A ja bih rekao i više od polovine srpskog naroda tako ne misli. I mole se Bogu da ova nesreća se što pre završi. Možda drugi nisu to imali hrabrosti da komentarišu, ja ne bežim. Od toga ja ne mislim da treba da budemo zahvalni Bogu za aktuelno rukovodstvo. Pričamo o nekim malo pozitivnijim ili više pozitivnijim stvarima. Pitali ste me ovo što da... Dobro, hvala na odgovoru, na ovom pre svega iskrenom odgovoru. Ali dok se stiglo u strateškoj saradnji sa Đilasom i Jankovićem, da li će vam se možda pridružiti još neko? Mi smo formirali opozicijono jezgro, o tome smo pričali u nekim od prethodnih emisija. Pokret slobodnih građana i Narodna stranka su bile prve dve političke organizacije na opozicijonom spektru koje su odlučile da se za ove beogradske izbore udruže. Time smo poslali poruku celoj opoziciji kako mi mislimo da treba nastupiti, da treba nastupiti jedinstveno, da bez obzira na naše razlike, jer Pokret slobodnih građana i Narodna stranka ne dele mišljenja po svim pitanjima, ali delimo mišljenje po pitanju da nam je hitno potrebna promjena režima u Srbiji, počevši od Beograda. I na predlog Pokreta slobodnih građana, Dragan Đilas je podržan i od strane nas, Narodne stranke, kao kandidat za gradonačelnika Beograda. Ali stvar nije stala tu. Priključili su nam se u podršci Levica Srbije, priključili nam se u podršci Pokret za preokret, prošle nedelje i Zajedno za Srbiju. Tom prilikom smo bili u Šapcu, u Slobodnom gradu, koji je dokaz da je moguće kada se ujedinite da pobedite, jer kako može u Šapcu, a ne može u Beogradu? Pa vidjet ćemo da li ne može. Pa ja sam uveren da može. I ja želim da još jednom uputim apel svim opozicionim akterima. I zaista, jako malo vremena je ostalo. Izbori će biti raspisani možda već i sledeće nedelje. Da se trgnu. Da stanemo svi u zajednički front. Da ostavimo po strani sujete, sukube iz prošlosti, nebitne ideološke razlike. Mi možemo ostvariti pobedu u Beogradu pored svih zloupotreba, pored svih stvari na što je ovaj režim spreman. U Šapcu je to urađeno, možemo i u Beogradu.
ali u Šapcu je to urađeno tako što su se svi ujedinili. Narodna stranka se od početka zalagala za ujedinjenje cele opozicije. I nismo gurali sebe u prvi plan. Nismo imali bilo kakve predoslove. Ni kada je reč o broju mandata, ni kada je reč o budućim funkcijama, ništa od toga. Mi od početka želimo da delujemo kao stožer opozicije. Ne želimo da kažemo da smo jedini stožer opozicije, da uzimamo sebi više prava, ali dajemo svojim ponašanjem primer, ja bih voleo da to bude očigledno i svim građanima Srbije, da ako ostavite sujetu po strani, ujedinjenje je moguće. Evo, ja sam ostavio po strani sve što je postojalo u prošlosti između mene i Dragana Đilasa. A Dragan Đilas je, ja ću vas podsjetiti, mene izbacio iz Demokratske stranke u trenutku kada sam predsedavao Ujedinjenim nacijama, Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija ispred Srbije. I pitali su me baš pre neki dan, jeste pričali sa Draganom Đilasom o tome? Ja sam rekao, nisam. Što bih danas gubio vreme i pričao o tome šta se desilo pre 5 godina? Mi danas prolazimo kroz elementarnu nepogodu u ovoj zemlji, koju i možemo stati na put samo zajedničkim snagama, jer niko od nas pojedinačno nema dovoljno snagi da toj nesreći stane na put. Dakle, završavam. Malo je vremena ostalo. Uputit ću još jedan apel. Voleo bih da se kolege iz opozicije na taj apel ne ogluše. Evo, Narodna stranka ne postavlja bilo kakve preduslove da dođe do ujedinjenja. Gospodine Jeremić, imate li plan za Beograd? Da, imamo jedan vrlo detaljan i razrađen plan. Narodna stranka je tom planu doprinela sa preko 50 konkretnih ideja javnih politika. Taj plan će uskoro biti i predstavljen. Ima, da kažem, puno tačaka. Kičma tog programa je da glavni grad Srbije, kome živi skoro 2 miliona stanovnika, mora imati jasnu razvojnu strategiju. To je praktično država. To je mnogo veća, da kažem, to je mnogo veći entitet od nekih država u okruženju. I danas Beograd nema razvojni plan. Beograd treba da ima razvojni plan. A sad u okviru tog razvojnog plana izneli smo veliki broj ideja, konkretno oko gradske železnice i poboljšanja saobraćaja, do toga kako nameravamo da smanjimo cenu grejanja u glavnom gradu, koja je danas apsolutno previsoka. Imamo predloge poput ili potpunog ukidanja, ili spuštanja na neprofitabilan nivo infostana, jer zašto bi infostan ostvarivao profit? Zašto bi Beograđani plaćali onolike dažbine za infostan? Da bi to preduzeće napravilo profit, da bi to preduzeće kupovalo automobile, da bi to preduzeće plaćalo dnevnice? Mislim da ne. Ima još nekoliko interesantnih ideja. Mi se zalažemo za, recimo, kada su škole u pitanju, da svaka škola u Beogradu ima policajca, odnosno jednog potpuno opredeljenog samo za tu školu policajca i zdravstvenog radnika u punom radnom vremenu. To trenutno nije slučaj. Isto tako za stalno noćno dežurstvo. Dobro. U sve 4 bolnice u gradu koje su pod ingerencijom grada Beograda, danas to nije slučaj. Dakle, noćno dežurstvo u sve 4 bolnice. I imamo dosta drugih predloga vezanih za podizanje socijalnih davanja najugroženijim sugrađanima, da se konačno dovrši vodovodna i kanalizaciona mreža. Bilo je po društvenim mrežama slika poslednjih dana kako izgledaju delovi grada kada je reč o otpadu. Ono je zastrašujuće. Dakle, da u 21. veku u Beogradu imate one slike onih kanala sa đubretom. To ni u srednjem veku nije bilo u Evropi. Dakle, izlazimo sa jasnim i konkretnim planom.
Naravno, veliki doprinos tom planu daće i naš kandidat za gradonačelnika Dragan Đilas, koji iza sebe ima određeni minuli rad, koji je pokazao da je moguće nešto napraviti iza sebe, konkretno ostaviti u Beogradu, a ne fontanu, a ne onaj nedovršeni i već polako raspadajući Beograd na vodi. Za njegovo vreme bili su besplatni udžbenici, postojala je 13. penzija za naše najstarije i najugroženije sugrađane. Dakle, on će o tome govoriti u mnogo više detalja. Narodna stranka će preuzeti u velikoj meri odgovornost za kontrolu izbornog procesa. Govorio sam već da imamo jak pravni tim, da imamo ljude širom grada koji će biti članovi biračkih odbora. Svako će se baviti po nečim. Evo, Narodna stranka će uzeti najveći deo odgovornosti za kontrolu biračkog procesa i ja sam uveren da ćemo na ovim izborima nastupiti kao najozbiljnija alternativa ovom režimu. Ne samo što već po broju ljudi koji su ipak stali ovaj zajednički front, mislim da odudaramo od svih ostalih. Ja se nadam, ponavljam, da će ih biti još više, već i činjenicom da imamo ozbiljne ljude, najbolje ljude će ići na listu, najbolje ljude iz Narodne stranke će ići na listu u Beogradu. Mi insistiramo na kom ćemo mestu biti. Na prvom mestu će biti kandidat za gradonačelnika Dragan Đilas, ali to će biti jedna ozbiljna ekipa koja će sasvim sigurno drugačije i izgledati, a i biti sposobnija da radi stvari drugačije od Gorana Vesića, od Siniše Malog i od svih drugih aktuelnih gradskih funkcionera koji imaju takav ugled u narodu da se, evo, Srpska napredna stranka opredelila da pod imenom aktuelnog predsednika ide na te izbore. Oni ne smiju da kažu ko im je kandidat. Baš smo iznenađeni, gospodine Jeremić. Ali pretpostavite što oni ne smiju da kažu ko im je kandidat za gradonačelnika, jer kad bi rekli ko im je stvarno kandidat za gradonačelnika, izgubili bi 20% u startu. Eto, dakle, posle kandidature za predsednika opštine Pećinci, danas imamo kandidaturu istog čoveka i za gradonačelnika Beograda i ja verujem da će im se takve stvari obiti o glavu. Vidjet ćemo šta će biti. Pa vidjet ćemo, ali vidjet ćemo se, ja verujem, i među vremenom. Svakako. Pa ćemo pratiti stvari, prolazne vremena ćemo meriti. S obzirom na to da pamtim, a i gledalci pamte sve što govorite, kritikovali ste davanje aerodroma Beogradu koncesiju. Ja se sećam te priče od pre možda mesec dana. Mesec dana, upozoravali smo. Ja sam upozorio premijerku da se ne igra sa takvim stvarima. Naravno, nisu me poslušali. Nije ona toliko bitna, ona ne donosi bilo kakve odluke, što je naravno tragično imajući u vidu da mi imamo ustavom predviđenu republičku vlast u kojoj je centralna figura premijer. Danas u Srbiji Ana Brnabić svakako nije centralna politička figura, ali dobro, nije to tema. Tema je predavanje strateških resursa države u ruke strancima. Bez obzira na cenu, Narodna stranka smatra da strateški resursi jedne zemlje, a glavni i najveći aerodrom je svakako strateški resurs za zemlje. Strateški resurs za zemlje je i EPS, strateški resurs za zemlje je i Telekom. Da to ne treba davati u vlasništvo strancima, jer nikad ne znate šta nosi dan, šta nosi noć. I kakve sve stvari mogu da se dese u svetu i da vi odjednom nemate kontrolu nad nečim od čega vam moguće zavisi opstanak države i nacije. Ali da se osvrnem i na cenu. Pisale su novine, mediji i režimski su brujali o tome da je dobijeno 500 miliona evra za tako nešto. A ono što nisu pisali je da taj aerodrom danas u vlasništvu države ostvaruje profit godišnji od 27, 28, 29 miliona evra kako koje godine. I to nakon što otpiše
dug Air Srbije godišnji koji je 16, 17, 18 miliona evra. Dakle, mi pričamo o mnogo više pare. Ali ajde samo dodajmo ovih, evo recimo, 30 miliona evra profita godišnji. Pomnožite sa 25 godina. To je malo više od 500 miliona. Ja se postavljam pitanje zašto dajete, ne samo strancima, već zašto dajete i ispod cene strancima takav strateški resurs. I onda ne treba nikoga da čudi zašto je do te prodaje, odnosno predaje, došlo bez javne rasprave i bez jasne studije o izvodljivosti. Jer bilo kakva ozbiljna studija o izvodljivosti bi pokazala da je to neprofitabilno. Ali čemu onda takav potez, gospodine Jeremić? Pa moje mišljenje, kao prvo da im je itekako stalo da što pre dođu do nekog keša, da bi poplaćali razne stvari koje su inicirali u ovoj državi, uključujući ove botovske armije, to je jedna od stvari, uključujući sve te partijski zapošljene kadrove po javnim preduzećima i po javnoj upravi koji ne generišu profit, pa moraju nekako da budu naplaćeni. I druga stvar je geopolitička, odnosno, da kažem, spoljnopolitičkog karaktera. Taj aerodrom će se po svojoj prilici predati francuskom strateškom partneru. A Francuska je jedna od dve, rekao bih, najuticajnije zemlje Evropske unije. Nakon Brexita svakako dve najuticajnije zemlje. Jedna je Nemačka, druga je Francuska. Nemačkoj se daje kroz tenis zemlja u Vojvodini. Francuskoj se daje aerodrom, a traži se za uzvrat da okrenu glavu na drugu stranu. Kada počnu da se prave kardinalne stvari, poput kršenja ljudskih prava, gušenja medije i uopšte jednog uspostavljanja brutalne diktature, koja nije u skladu sa evropskim vrednostima. I čovjek bi očekivao da glavne zemlje Evropske unije izraze svoju zabrinutost, tako ne, i neslaganje sa takvim načinom vođenja države. E sada, da ne bi pravili veliki problem, vi im date zemlju u Vojvodini. Vi im date aerodrom. I onda oni kažu, pa dobro, ako je Srbima dobro, pa šta mi onda sad tu da se mešamo, mi ćemo ovde da ostvarimo svoj profit, ćutaćemo, nikad ih nećemo primiti u Evropsku uniju. To je očigledno s obzirom da su u Evropskoj uniji nema zemalja koje imaju ovakav pravosuđe, nema zemalja koje imaju ovakav medijski prostor. Prema tome, eto. Dakle, mi državom plaćamo ćutanje. Državnim zemljištem, našim novcem plaćamo nečije ćutanje. Možete sutra i Kosovo. Kako izgleda? Eto, ja sam sigurno, ja to ne govorim po prvi put. Odnos prema međunarodnim akterima je mnogo važan za malu zemlju, kao što smo mi. Treba jako biti pažljiv, jer kad niste pažljiv, onda mogu da vam se dese razne ružne stvari, uključujući i to da završite pod bombama. Prošli put kad su bili na vlasti, dobili smo bombe. Ovaj put oni doživljavaju i imaju taj strah iz tih 90-ih. 90-ih su se jako opekli i na kraju dobili bombe. Sad se plaše tog inostranstva. I sad ne znaju kako da sa njima razgovaraju. Nemaju samopouzdanje jer naprosto nisu, mislim, do pre nekoliko godina imali su i zabranu putovanja u neki od najvažnijih svetskih zemalja. Naprosto nemaju iskustva, nemaju tog šlifa kako da se sa strancima razgovara, a bez da im se samo predaje ono što traži. Ovde je spoljna politika formirana tako da kogod dođe i nešto traži, ti mu to odmah daš. I da ne postavljaš dalje pitanja, jedino tražiš da ti se ne smeje, da te potapše po ramenu, da te pozove uzvratnu posetu i šta je cena toga, nema nikakve veze. Je li aerodrom? Evo aerodrom. Je li pitanje teritorijalne celovitosti zemlje? Nije problem. Ili državna zemlja u Vojvodini? Nije problem. Sutra PKB, koji je od strateškog značaja za prehranu glavnog grada. I to hoće da predaju strancima. To nijedna zemlja normalna ne bi radila. Samo se pitam kome su namirili da predaju i kakvu vrstu kontrausluge će da traže. I to ćemo videti kroz vreme. Pa ja se nadam da nećemo videti, jer Narodna stranka će učiniti apsolutno sve da
ne dođe do prodaje PKB-a. Dobro, ali obzirom na to da vi uvek nekako pokušate da predupredite situaciju, pa nam dođete sa informacijama unapred, tako, zato sam rekla vidjet ćemo šta će pokušati. Kada govorimo o tome, o nekim vašim ranijim gostovanjima, pričali ste o takozvanoj stečajnoj mafiji na čijem je čelu bila Danijela Vazura. Međutim, ona više nije na toj funkciji. Ona više nije tamo. I mogu da vam kažem, Tamara, da ova naša emisija i ovi naši razgovori s vremena i vreme su doveli do toga da se konačno upali svetlo. Prozvali smo tu ženu po imenu, rekli smo tačno kako je ta stečajna mafija funkcionisala i njena situacija postala neodrživa, smenili su je sa tog mesta da bi pokušali da zataškaju sva ta nepočinstva koja su rađena u okviru agencije. Ali da bi joj sačuvali obraz, ajde sad šta ja mislim o tome da li ona ima obraz ili ne, nije bitno, postavili su je na državnu funkciju novu, a to je državni sekretar u Ministarstvu financija. Inače, bez ikakvih posebnih ovlašćenja, samo funkcija državni sekretar u Ministarstvu financija. I čak ni to nije urađeno bez drame. To je urađeno bez da je o tome ministar financija Vujović obavešten. To se desilo dok je ministar Vujović bio na putu u inostranstvu i on nikada nije dao potpis za to postavljanje, verovala ili ne. Nego je njegov faksimil lupio u njegovom odsustvu bez da ga pita šef njegovog kabineta. I čovjek se posle vrati u inostranstvu i inače znate da ja mislim za ministra Vujovića da je jedan pošten čovjek sa respektabilnom karijerom. Čovjek nije mogao da veruje šta se desilo. I ne bih rekao da će ova situacija toliko dugo opstati, ali nažalost, bojim se da se upravo sprema još jedan udarac na ministra Vujovića, a to je smena druge dame iz vrha SNS-a koja vedri i oblači srpskom privredom, koju smo takođe pominjali, Dragana Marković, šefica Poreske uprave, pod čijom je palicom došlo do brutalne zloupotrebe poreskih organa, kroz zadržavanje PDV-a i praktično reketiranje privatnika po Srbiji, samo podobni mogu da dobiju PDV na vreme. Nagumilao se milijard, desetine milijarde su se nagumilile za ostatka u isplati PDV-a pod direktnom palicom Dragane Marković. Njena pozicija je takođe neodrživa, ona će svakako biti procesuirana, ali kao što je Vazura bila sklonjena, tako će biti sklonjena i Dragana Marković. E sad, Prividno sklonjena. Najlogičnije mesto za sklanjanje bi bilo Ministarstvo financija, ali sad je ministar Vujović na oprezu. Sad zna šta mu se desilo kada je otišao na put. I ne znam gde će je smestiti, znam da će je sigurno smestiti. I oni se, ovo što smo pominjali, to je jedan model ponašanja. I Vazura i Marković nisu jedine u tom smislu. Ja ću danas da pomenem još jednu, ako hoćete, crnu damu srpske privrede, ako je partijski i politički kadar. Ona se zove Mira Petrović, ona je VD direktorka PTT-a. I to je žena koja je već bila predmet interesovanja medija, uspela je da izvede sindikate PTT-a na ulicu, traži njenu smenu. Ona je partijski kadar Krkobabićev, ona nije iz SNS-a, ona je iz jednog od tih koalicijonih partnera SNS-a poput Zukorlića, Krkobabića, Draškovića, Vulina i svih ostalih. I ona je praktično u sunovrat koji je započeo njen šef, Krkobabić, pre toga na tom mestu, dovela PTT, ali ono što bih hteo da podvučem i što je nešto što će takođe biti predmet interesovanja organa, odnosno njeno to ponašanje, je i apsolutno neobjašnjiva odluka da televiziju Naša skine sa kabla PTT-a. Posle višegodišnje, vrlo plodotvorne saradnje, bez ikakvog obrazloženja, a da se prethodno poslali standardna pisma u kojem izražavaju spremnost za nastavak saradnje. I onda odjednom
zbog ovih naših kafa. I hvale tu istu saradnju. I hvale tu istu saradnju. O tome su pričali i rukovodioci naše pre nekog vremena. Ja ću to također da spomenem. Zbog toga što mi danas govorimo istinu. I zbog toga što govorimo istinu bez rukavica. Aktuelni predsednik, doskorašnji premijer, je naredio svom koalicijnom partneru Krkobabiću da naredi svojoj ženi na čelu PTT-a da iseče sa kabla TV našu. Ali mislim da to neće doneti veliki rezultat zbog toga što gledanost ove televizije, između ostalog i zbog ovih naših razgovora, sve više raste na drugim kanalima preko drugih kablovskih operatera i nastavit ćemo, ja verujem, da ovako razgovaram. Da, moram da vam kažem, javili su mi se mnogi putem društvenih mreža i rekli da su počeli da menjaju kablovske operatere, jer su se mnogo naljutili. Naljutilo ih je to što više nema naše. Pa zato što razumeju zašto nas više nema. Pa svajem svima je jasno. Naravno. Ovo je jedina danas televizija u Srbiji. Ajde, neću da grešim dušu. Jedna od retkih televizija u Srbiji gde bilo koji politički činilac može da dođe i da kaže apsolutno sve što misli. Možda dođe i vlast. Oni biraju da ne dolaze, koliko je meni poznato. Naravno, ali to je normalno slobodno društvo i slobodni mediji. Kad svi mogu da dođu i da kažu šta hoće. Ne, ovde kada neko dolazi i otvara ovakve teme na koje inače vlast ne odgovara. Odgovara nekim bednim saopštenjima u kojima ja bivam napadan za razne stvari koje potpuno nemaju veze sa mozgom, kao što ni moja supruga nije narkodilera, napadnuta je da je narkodiler. Reaguju sečenjem komunikacije prema ljudima. To me mora uvek, to pre ili kasnije dođe do kraja. I to ponekad i ružnog kraja. Ja bih voleo da nema više ružnih krajeva bilo koje političke priče u Srbiji, ali ja se bojim da ovako stanje nije stabilno i da nije održivo. Da se vratim na priču o gigantima koji su oterani u stečaj. Govorili ste u ovim emisijama o mnogim primerima i da su oni otišli u stečaj pod Srpskom naprednom strankom. I sada, da li je gospodine Jeremiću baš za sve kriva Srpska napredna stranka? Pa ja neću kažem da je kriva za sve, ali ako ste u ovoj zemlji prethodnih godina živjeli, znate ko ovde vuče konce. I samo treba pogledati brojeve. A je samo jedne godine, 2015. sam ja pogledao baš statistiku. Od 2015. skoro 250 velikih firmi je gurnuto u stečaj. Znači, nije više ona vrsta privatizacije kao što je bila do 2012. godine, sada je drugačija. Sada je stečajna privatizacija, sada je otimanje državnog vlasništva kroz taj stečajni, zloupotrebljeni i da kažem, falsifikovani stečajni postupak. Obara se vrednost, gurne se firma u stečaj, obori se njena vrednost i onda se prodaje imovina firme bud zašto, a evo, 30.000 kvalifikovanih radnika je završio na ovoj ulici i to iz preduzeća koji nisu morala da odu u stečaj, već za koje je mogao da se nađe strateški partner. Ali kad se nađe strateški partner, tada ne možete da prodajete bud zašto državnu imovinu. Vi i ja smo pričali o Vršačkim vinogradima. Pričali smo o Prvoj petoletki. Pričali smo o 14. oktobru, pričali smo o Jugoeksportu, pričali smo o mnogim konkretnim primerima. Ni na jedno nisu odgovorili. Ni na jedno nisu odgovorili, zato što nemaju šta da kažu. A danas se državna imovina pljačka na daleko brutalniji način i mnogo su veće sume u pitanju nego što je to bilo ikada u ovoj zemlji. I ponavljam, Narodna stranka će se postarati da to sve bude procesuirano. Dakle, ne kao oni što su obećavali da će poništiti 24 privatizacije. Mi ne obećavamo ništa da će da bude, mi ne obećavamo kakav će biti ishod sudskog procesa, ali imat ćemo specijalnog tužioca za visoku korupciju, imat ćemo nezavisno pravosuđe i nećemo dozvoliti da bilo ko od države kupi pomilovanje, kao što se bojim da se desilo sa bar nekim od te 24 sumnjive privatizacije, a ta priča o 24 sumnjive privatizacije ih je dovela na vlast. Da, govorili ste i o mahinacijama Narodne banke, međutim, ni tu nema odgovora. Nema odgovora, a to je bukvalno strašno. Znači, ja sam u ovoj emisiji rekao,
I to ništa drugo nisam uradio, nego pročitao sam saopštenje kabineta guvernera. A saopštenje kabineta guvernera iz novembra meseca, kraj novembra meseca, kaže bruto devizne rezerve su u novembru smanjene za 655 miliona evra, a neto devizne rezerve za 656 miliona evra. Smanjenje tih rezervi je u potpunosti rezultat smanjenja javnog duga, odnosno razduženja države u iznosu od 655 miliona evra po osnovu dospeća hartije od vrednosti. To je nezakonito. Devizne rezerve jedne zemlje su garant ekonomske suverenosti, temelj nacionalne valute, s njima se vrlo restriktivno raspolaže i one ne smeju biti korišćene za servisiranje javnog duga, osim ako parlament kroz neki zakon ili neki drugi akt donese suprotnu odluku. Nisu doneli tu odluku. 655 miliona evra je nezakonito iskorišteno da bi se platio javni dug. Ovo sad drugi put govorim. Kabinet guvernera se nije oglasio. Ja ne znam šta u ovoj zemlji treba da se desi da bi institucije poput Narodne banke Srbije reagovale na ovakve stvari. Ja nisam ovo, nije mi ovo javio neko sa ulice, ja sam ovo skinuo sa sajta Narodne banke Srbije. Dakle, oni se na sajtu hvale kršenjem zakona. Ova zemlja pod ovom vlašću je dovedena do ivice. O čemu se to radi? O neznanju? Ne, nego o tome da oni ne mogu da vrate te dugove. Pa sada, zato što privreda ove zemlje raste najsporije u Evropi. 1% godišnjeg rasta. Nema priliva sredstava. Ova zemlja ekonomski propada. Kad nema priliva sredstava, ne mogu da vrate dugove. I onda koriste sva moguća sredstva da ih vrate, uključujući i sredstva Narodne banke Srbije, devizne rezerve, što je protivno zakonu. Zato onda daju aerodromu koncesiju, zato će sutra da probaju da prodaju EPS, zato će sutra da probaju da prodaju PKB, jer im nedostaje keša. A nedostaje im keša zato što su ugušili privredu, privreda ne funkcioniše i kada privreda ne funkcioniše, manje poreza se plaća i mi smo na jednoj neodrživoj putanji koju podhitno treba promeniti, jer ako je ne promenimo, doživećemo bankrot. Da se navrćam sada na primjera o kojima ste već pričali, postoje li neki novi podaci do kojih ste došli? Jeste, postoje, naravno. Postoje mnogi novi podaci do koje dolazimo. Sve više ljudi nam se javlja. Neki od njih su, da kažem, iznutra. Iznutra se još bolje vidi koliko je sve trula. Ljudi shvataju da ovome mora da dođe kraj i da je taj kraj vrlo verovatno blizu. I zbog toga žele da očiste svoju savest, da pokušaju da naprave svoj doprinos promeni ovih pogubnih koraka koje se preduzimaju u svim oblastima. I ako mi dozvolite, ja bih danas spomenuo jednu veliku kompaniju koja je istorijski brend srpske privrede, a to je Srpska fabrika stakla u Paraćinu. I ta Srpska fabrika stakla, kažem, čuvena firma, je prodata 2012. godine bugarskom konzorcijumu koji je od 2012. godine u proizvodnju i u obnavljanje kapaciteta te fabrike uložio preko 100 miliona evra. Međutim, zbog finansijskih problema koje su imali u Bugarskoj, došlo je do zastajanja u sprovođenju do kraja investicionog ciklusa i počeli su finansijski problemi i firma je dospela u blokadu zbog neplaćenih dugova za struju i gas. I došlo je u blokadu. I to je jedna sad ozbiljna situacija, jer ako firma kao što je staklara dođe u opasnost da stane sa radom, to je potpuna katastrofa. Peći u staklari ne smeju da se gase. Ako se ugase peći, one se zamrznu i više ne mogu da ponovo budu upaljene, moraju da se razbiju i moraju da se postave nove. Dakle, ogromna je šteta, ne smije da stanu. I sada, bugarski vlasnik
2015. godine, da bi se izbegla situacija u kojoj fabrika kolabira, pravi ponudu vladi Republike Srbije. Ponudu o kojoj se do sada nije nigde govorilo. A, dakle, zataškana je ta ponuda. Međutim, mi smo uspeli da dođemo do zvaničnog pisma koje je upućeno tadašnjem premijeru, aktuelnom predsedniku, od strane bugarskog investitora. 10. septembra 2015. bugarski investitor je ponudio vlasništvo državi. Dakle, 55,9% akcije je ponudio da pokloni državi. Dobro. Da bi država preuzela, da bi od tih 55,9% akcija mogla da proda nekome strateškom investitoru. Bugari nisu mogli da prodaju jer su bili u blokadi. Kad ste u blokadi, ne možete vi direktno da prodate. Oni su ponudili poklon srpskoj državi. Evo ga crno na belo. U pismu je upućeno i premijeru i ministru privrede i agenciji za privatizaciju. Nije odgovoreno. Dobro. Potpuno je oglušeno. I znate šta se desilo umesto? Umesto toga da država preuzme firmu u poklon, kao poklon. To je sada jedna vrlo interesantna stvar. Firma je izašla iz blokade tako što je izvesni gospodin Petar Crnogorac, trgovac oružjem, koji je na čelu firme CPR, koja se bavi isključivo trgovinom oružjem, platio 3,7 miliona evra i pokrio dug Staklare. Nije preuzeo vlasništvo. Dobro. Samo je platio. Zašto je platio? Na osnovu čega je platio? Ko mu je rekao da plati? I sa kojim motivom? To ja danas postavljam pitanje. A kao posledica toga što se desilo, dakle, nemogućnosti da neki novi partner preuzme Staklaru, završi investicioni ciklus, nastavi da proizvodi, nastavi da izvozi, firma je nastavila da ide u dubiozu, jer nije mogla da završi investicioni ciklus. I danas je dug trostruko veći, danas više firma ne proizvodi ambalažu staklenu za bilo koje druge artikle osim za vino i vodu, a ambalaža se uvozi za sve ostalo iz Hrvatske. Dakle, uvoze ambalažu iz Hrvatske danas. Čiji je to bio cilj? Posle toga je otišla 2017. u stečaj, pa je sud poništio stečaj. Danas je dosta, da kažem, varljiva situacija oko srpske fabrike stakla. Ne zna se kome će to na kraju pripasti, ne zna se ko će to na kraju povući kod sebe. Izgubljeni su mnogi kupci. Na prvom mestu jedna velika firma, mislim velika firma, ozbiljna firma iz Makedonije koja je kupovala godišnje oko 15 miliona tegli za ajvar. Samo od te tranše je moglo da se plaćaju dugovi. Nije to urađeno. Izgubljeni su ti kupci. Radnici su mnogi ostali na ulici. Potpuno je nedefinisana i neizvesna budućnost jedne od najvećih srpskih firmi koji su jedna od najvećih srpskih brendova. I ja sada postavljam pitanje gospodinu koji je tada vodio vladu, koji je dobio ovo pismo i koji je sakrio ovo pismo. Zašto nije prihvatio poklon u ime države, da država za džabe to preuzme, i kakve su njegove veze sa Petrom Crnogorcem, trgovcem oružja, koji je, eto, ničim izazvano, kako spolja deluje, ničim izazvano, platio 3,7 miliona evra duga Staklare, i da li je za to što je platio 3,7 miliona evra duga Staklare možda dobio neku drugu koncesiju, neku drugu uslugu? To je jedna jako interesantna stvar koju ja verujem da treba ispitati. I veoma interesantno pitanje, ali vidjet ćemo da li ćete dobiti odgovor na njega. Pa ajde da vidimo da li ćemo dobiti odgovor koji nije, koji se ne svodi na uvrede i na iznošenje neistina o meni, o mojoj porodici, što je inače uobičajen način. Odgovor. Na koje, to je da, odgovor, posto, da. Svako, ja dođem kod vas, onda znam da će Milenko Jovanov ili neko da napiše odgovor u kome će koristiti pogrdan rečnik, kome će me vređati i tako dalje. Vjerojatno će
to dođe ponovo. Ja bih voleo da nisam u pravu, ja bih voleo da ovo nije istina. Ako nije istina, neka demantuju. Neka čovek i ovaj trgovac oružjem, neka on objasni zašto je dao, da mu to nekomu rekao da da, zašto je, za čije babe zdravlje je dao 3,7 miliona evra, pa da malo počnemo da pričamo o konkretnim stvarima. Da, da, dobro. Želite li, imate li još neki slučaj koji biste pomenuli? Ja bih da bi danas da pomenem, ako hoćete, ako mi dozvolite, još jedan. Može, hajde. Još jedan slučaj. To je takođe jedna od najvećih firmi bivše Jugoslavije. A to je IMT, koji je bio ponos jugoslovenske privrede i koji je izvozio traktore širom sveta. Izvozio ih je u Indiju, recimo, zemlju od milijardu ljudi, koja je tamo kupovala naše traktore i šta više, od te kupovine naših traktora i počeli su i oni sami da ih po modelu IMT-a sastavljaju i nastala je firma koja se zove TAFE, koja je danas jedan od tri najveća proizvođača traktora u Indiji, što znači na svetu jedan od tri najvećih proizvođača traktora, to je imperija. A nastala je tako... Po ugledu na IMT. Vlasnik te imperije se inače radio s IMT-om, oženio se Srpkinjom, njegov sin danas govori srpski kao vi i ja, čovjek koji ima, da kažem, jako pozitivan odnos prema ovoj zemlji i koji je 2015. godine, kada je IMT baš došao u jednu tešku situaciju, tada su imali 4000 radnika, nekad su imali mnogo više radnika, ali tada su imali 4000 radnika. TAFE je došao u Srbiju 2015. Tri navrata je dolazio, razgovarao sa državnim rukovodstvom i izneo spremnost da kupi IMT. Sve sa radnicima. I da proizvodnja bude iz Srbije, da se nastavi proizvodnja, da se poveća proizvodnja, da se odatle izvozi širom sveta, kao što se izvozilo decenijama. I TAFE, globalni gigant, je nakon tri sastanka praktično oteran i oni su digli ruke od toga, a firma je otišla u stečaj. I 4000 ljudi je ostalo bez posla. I sad čovjek nema racionalno objašnjenje za tako nešto. Dok se ne udubi, dok ne sedne malo i počne da zviči šta je ta firma, kakve ona ima sve. I onda shvati čovjek da je IMT gurnut u stečaj da bi se iskoristilo zemljište koje je u vlasništvu IMT-a, a koje se nalazi na premijernoj lokaciji za izgradnju stanova u Beogradu, a to je Novi Beograd, odmah pored Airport City-a. 28 hektara zemlje plus još 8 hektara zelene površine koje može da se pripoji. I sada, ova vlast otera IMT u stečaj. Odu radnici na ulicu. Ti radnici posle toga dođu pred vladu Srbije 2016. traže sastanak sa tadašnjim premijerom. Hoće da mu predaju plan kako bi moglo da se spreči odlazak u stečaj. Odnosno, kako bi moglo da se obnovi proizvodnje u IMT-u. Niko ih tamo ne primi. Oni predaju svoj plan na pisarnici. To niko ni ne otvori, niti pročita. Ali danas, na tih 28 hektara, plus 8 hektara zelene površine, dakle 36 hektara, Sekretarijat za urbanizam u Beogradu ubrzano sprema i prenamenu zemljišta i ucrtavanje za izgradnju stanova. Dakle, to će biti prodato nekom. Za male pare. A onda će taj neko da preproda Arapima ili već kome za mnogo više novca. Nisu hteli da zadrže 4000 radnika, nisu hteli da se u Srbiji proizvode traktori, već su hteli da otmu tu zemlju. I sad što je najgore, ove godine, odnosno 2017. godine, nakon što je zemlja oteta, ministar poljoprivrede putuje u Indiju sa ogromnom delegacijom, dvocifren broj ljudi u delegaciji za Indiju. Kod TAFE-a. Kojim povodom? Pa nudi im sada to, nakon što je zemlja sklonjena. Ali 4000 radnika je na ulici. Sada se samo diskutuje o tome da TAFE kupi brend, ne radnike.
nego da kupi brend koji je i dalje cenjen, ali nakon što je očerupana zemlja za neki novi Beograd na vodi ili već kakvu vrstu marifetluka nekretninama zašto se ova vlast specijalizovala u poslednjih nekoliko godina. I zato ja kažem, sa ogromnom pažnjom pratimo šta se dešava sa tom zemljom, 28 hektara plus 8 hektara, pored Erpocitije, na Novom Beogradu, inače evo ga, iz Zavoda za urbanizam. To je ova zemlja. To da vide naši gledalci. To je jedan od ogromne vrednosti plac zemlje. Gledamo šta će se desiti, pažljivo pratimo koji će to investitor, domaći tajkun ili takozvani strateški investitor, ne znam, arapski ili tako nešto, ko će to da uzme i dajem, koristim u priliku da uputim poruku da oni koji ne žele da imaju problema sa zakonom u budućnosti, a mi ćemo tu biti nemilosrdni u sprovođenju zakona, da dva put razmisli pre nego što postane deo ove koruptivne priče. Gospodine Jeremiću, stavit ćemo zapetu na ovaj razgovor pa ćemo nastaviti nekom drugom prilikom. Nema problema. Pretpostavljam da će i ovaj naš razgovor izazvati onako... Ja sam uveren da hoće. Veliku pažnju, ali jako mi je drago što dolazite u naše emisije, da što ste redovan gost u emisiji Uz jutarnju kafu i što uvek ste tu da građanima kažete istinu, jer toga danas nedostaje. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledalci, stigli smo do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozdravljam, pozivam vas da budete sa nama i u ponedeljak oko 10 časova i želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana, ali i vikend. Do vidjenja.